Voditeljka Sanja Stanković pojavila se na događaju u jednom prestižnom restoranu, a tom prilikom pred našim kamerama odgovorila je na sva goruća pitanja. Za početak smo je pitali da li bi došla na svadbu njene bivše devojke Jovane Tomić-Matore i Anite Stanojlović da je bila pozvana. A ne, ne bi, stvarno mislim da je to završeno poglavlje odavno za mene. Kao što ga sam zvala za intervju, otaše da dam izjavu za cijelu do svadbe, ja sam rekla nema potrebe da mi više bilo ko pita za nju, niti nju za mene, jer smo mi samo davno završila celu našu priču i odnos. Zanimalo nas je da li je Sanja planirala venčanje sa Matorom kada su bile zajedno. Da smo pričale, o tome jesmo, maštale jesmo, ali jednostavno probala sam, videla sam, bilo mi je lepo, ali mislim da ja želim neke druge stvari. Na pitanje da li je njena Jovanina veza bila iskrena ili su bile zajedno da bi privukle pažnju medija, Stankovićeva je rekla. Pa ko misli da je bila iskrena, misli, ko misli da je bila fake, nek misli da je fake. Ja znam, ja znamo kako je nama bilo, jer smo mi živjela i posle zadruge zajedno. A ako hoće da veruje, nek veruje, ko neće, ne mora, stopno ima pravo na više. A o šta si se zanimljila u Matoru? Je davno prošlo priča, tako da ne potrebe komentarišem više. Sanja je prvi put za kamere Kurira prokomentarisala Anitu Stanojlović. Lepa devojka, treba da poradi na mnogim stvarima, ali ima naravno dosta vremena, mlada je, ja mi želim samo da najviše.